Dragi moji, dobro mi došli u još jedno čitanje i još jedno ispijanje kafice. Dobro mi došli na kafu i hvala vam što me pratite i što me gledate, što gledate moja videa. Ne zaboravite, uvek vam kažem, pretplatite se, subscribeujte se, besplatno je, a možete postati član mog kanala ukoliko želite da me podržite. A još jedna novost, dođite mi na kaficu na stranici Coffee Anna Secret, bit će dodatno čitanje, ovog sada trenutnog za šoljice koje ste sada izabrali. Znači, dodatni video na stranici Coffee Anna Secret. U opisu videa ćete vidjeti sve grupice i dobro mi došli članovima. Hvala na podršci i naravno, dok ja sve ovo pričam, vi razmišljajte o vašoj šoljici kafe. Neću da pomeram šoljice, jednostavno izaberite grupicu, odnosno grupicu, već gledamo karte, možete na osnovu karta, prema karti ili prema šoljici. 1, 2 ili 3 su vaše opcije. Sklanjam grupicu broj 1, odnosno 3. Ostaje mi grupica broj 2 i krećem sa grupicom, odnosno šoljom broj 1 ili može biti i grupa jer ovo jeste karta. I da, prva karta koja može da označava neku vrstu poklona, iznenađenja. Šta vas može snaći kao iznenađenje? Šta može da bude iznenađujući faktor u ovoj šoljici kafe? Prva karta koja može da označava da jedan prestanak nekih nevolja, kriza, nedoumica, sumnji, polako se najavljuje da prestane, ništa neće biti preko noći. I karta koja može da označava da je možda nekih 7 do 9 dana jako bitno vama koji gledate ovu šoljicu kafe. Ali da je mi odvojimo odmah u startu i da kažem da se mnoge stvari nisu završile, očekuju vas nedovršeni poslovi, svi poslovi koje ste započeli, dragi moji, tek vam predstoji završavanje. Jeste ovaj buket jako lepa karta, označava poklon, označava lepo dešavanje, označava izlazak iz nekih tegovnih vremena, ali naravno da neće ništa biti preko noći, jer ništa nije ni krenulo preko noći. Započinje se jedan ciklus, pre svega ova šoljica ocrtava da ćete neke odnose morati da prekidate s ljudima, da radikalno menjate, prekidate, stopirate, zaustavljate, ali u smislu da ono što ne valja stvarno treba da ode. Mislim da će dosta toga da vam se dešava na poslovnom planu i da sledi jedna vrsta pregrupisavanja, kao da ste vi deo toga, kao da ste vi deo tima, ali vas niko ništa ne pita, poslednji saznajete, ali stvari intimno, duboko u sebi osjetite da se neke promene tek naslučuju. Inače, neko pokušava da vas mačice zastraši sa nekim vestima, informacijama koje morate da uzmete sa jednom dozom obzira, zato što nije onako kao što se, kao što izgleda. Šta bih vam još rekla? Vi koji imate neke sporove, neke sudove, donosite sudove, neka rešenja, obratite pažnju, jer stvari nisu onakve kao što izgledaju, imate neku vrstu, pa kako bih to nazvala, imate neko pravo, a da ne znate da imate ili jednostavno ste smetnuli sa uma. Možda ste proživali neki stres, možda ste dobili neku informaciju, poziv ili neku vest koja vas je zatekla iznenađeno, ili da znate da se možda u roku od 7 do 9 dana imate pravo na neku žalbu, molbu, pritužbu ili čak da nešto tražite što ona druga strana neće očekivati od vas. Inače, mnogi od vas će pritiskati neki rokovi. Rokovi i u emotivnom i u finansijskom smislu, kao da je vreme da se otplate neke stvari ili da se završe neke priče. Sa druge strane, šoljica pokazuje da ćete imati ozbiljne razgovore sa partnerom. Kažem sa partnerom, sve vrste partnerstava uzimam u obzir i da ćete se suočiti sa nekim odnosno nekom negacijom, nekom opozicijom, nekim oponiranjem vašeg stava i da će vam to biti malo čudno, otkud to, kako to sada, pa to vi ranije niste primetili, to je nešto što vas može, da tako kažem, može iznenaditi. Naime, partner će raditi stvari koje nije imao nameru da radi ili nije planirao ili nije, jednostavno se nije,
nije se pokazivao sa takvim namerama. Radiće možda neke stvari koje ne znači da su protiv vas, da vi ne odobravate, ali jednostavno mislim da će vam dosta stvari biti sakriveno. Sakriveno, prikriveno, da li je negde pozitivan odnos prema tome partnera, da li želi da vas zaštiti sa tim sakrivanjem ili želi da vi ne znate, samo da ne biste znali, da ne biste bili informisani, vodite računa jer mislim da se nešto mora proveriti. Nešto mi to nije baš najjasnije. I da znate, može vas neko okriviti za nešto što vi niste uradili. Ili ste uradili ili učestvovali jednim delom, ali niste glavni krivac. Svakako, jedno veliko prestrojavanje, jedna velika promjena i ne dozvolite da vas plaše osobe koje same ne umeju da se snađu u nekoj krizi, u nekom momentu. Jako mi je naglašena komunikacija sa osobama iz prošlosti ili sa osobama sa kojima ste izgubili kontakt i komunikaciju, kao da ponovo se prisećaju vas i počinju negde da se prisećaju nekih lepih momenata, trenutaka, ali i da osjećaju potrebu da vam se jave, da ostvare komunikaciju, da ostvare ono što možda nisu u naletu nekog besa, nekog možda neslaganja, netrpeljivosti, šta je tu bilo, umešanosti možda trećih osoba što nisu imali priliku. E sada dolazi vreme za ispravljanje. Isto tako, vi ćete biti neko ko može da bude protežiran od neke strane. Vodite računa kakve odgovornosti i dužnosti prihvatate, jer vam neko može poturiti kao neki kompliment, kao neku nagradu, proviziju, poturi neki dodatni zadatak koji vi mislite da se lako ćemo možete da odradite, a u stvari da iza toga stoji neka pozadina. Oprez prilikom prihvatanja dužnosti i obaveze, jer može da se desi da se negde vi preračunate u nekoj vašoj računici. Polako se neki minuli rad, ono što ste uložili ko zna kada, nagoveštaj da će biti isplaćen, da će biti rešen, da će biti završen, da će biti isplaćen, da će biti podvučena neka linija i da se kreće nanova iznova. Moram da priznam da će biti jako naglašen interes drugih za vas. Šta vi radite, kuda idete, kuda se krećete. I imam utisak da se od vas neke informacije sakrivaju. Generalno, ljudi preko puta vas će imati potrebu da vam sakriju neku informaciju. E sada, da li je to namera da vas zaštite, već sam to naglasila, ili je namera da vi jednostavno ne znate i da tumarate, to ćete vi proceniti sami, ali mislim da je negde okvirno druga ili treća nedelja, u stvari nešto pred kraj meseca je jako bitno. Počinju dešavanja možda pred kraj meseca, to mi je jako važno da kažem. I to počinju nekako naglo. Uglavnom će inicijatori tih preokreta i nekih odluka važnih za vas da budu osobe koje vam nešto duguju ili sa kojima niste u potpunosti čisti u odnosu. To može naravno da bude i partner, gde vi prepoznajete da jedno priča drugo radi, da se nešto ne uklapa, jednostavno neko vaše partnerstvo ili veza ili brak nešto nije kako treba i vi osjetite da nešto ne štima. I naravno ne okrivljujem partnera za to, jednostavno i kod partnera se dešavaju stvari koje pa možda skriva i čeka pogodan trenutak da vam to kažem. Slovo T, slovo N mi je jako važno, slovo P, slovo A su jako važna slova. To su slova koja mogu biti inicijali, mogu da budu naziv ulica, gradovi, ili da imaju jako važnu ulogu u vašem budućem periodu. Postoji jedna osoba koja ima neki problem, koji ima možda neko nerešeno pitanje, generalno je osoba koja nosi problem. Nema nikakve veze sa vama, pa bih vas upozorila da bi vam takva osoba tražila pomoć, tražila neku dodatnu uslugu, neku vrstu brige ili sređivanja situacije. Možda je to neko u domu, u porodici, roditelji, braće, sestre. Neko bi pokazao interesovanje za ono što vi radite, ali bi vam i pokazao negde podršku, ali ta osoba i mačice sprečena, limitirana sa nekim problemom. Ajde tako da je lociramo.
to može da bude neko jako blizak vama. Tako da obratite pažnju ukoliko započinjete neke projekte, a sigurno hoćete, da će vam podršku pružati osoba koja je na neki način malo limitirana, ima neku nemogućnost, neku neprednost. Ali da od takve osobe mnogo toga može da zavisi, eto, možda podrška roditelja, podrška u svakom smislu te reči. Mnogo toga se dešava u domu, u kući. Mislim da ako želite nešto da sređujete, da renovirate, da počinjete, mislim da nešto treba da se počne od nekog ulaza, hodnika, od nekih vrata. Mislim da su mi ta neka vrata bitna. Evo sad jednog detalja koji mi je jako važan. Znači, sam ulaz mi je bitan. Neko, molim vas, tražite dozvole, tražite odobrenje, tražite neke dodatne, pišite neke dodatne zahteve, jer vrlo lako može da vam se desi da vam se neki... da vam neko preti nekom formom, ajde sad kažem grubo preti, ali da vi znate da ako ne sakupite određenu dokumentaciju i papire, da neko može da vam postavlja određene uslove. Takođe, mnogi od vas će osetiti neku vrstu olakšanja što otaljavaju neku situaciju. Da li je to učenje, studiranje, da li su to neke godine rada, da li je to prestanak jednog odnosa i nastanak drugog odnosa, ali pod novim uslovima, novim pravilima, tako bih rekla. Stranci će igrati jako veliku ulogu u vašem narednom periodu. I mislim da jedna osoba se sve vreme vrzma oko vas sa nekim namerama. Vrlo je tiha, neupadljiva, vrlo je lukava, spretna, ne deluje, predstavlja se lažno, ajde da tako kažem. E sada nema nameru vas da ošteti, ali vam može doneti, sama njena pojava može vam doneti, ukazati na neke negativnosti, može vam ukazati na neke, da budete malo oprezniji, kao da vas neko onako je posmatra iz prikrajka, ali tome sam snimila video na kanalu Ana Ritual, pratite me, već znate, i naravno dođite na moju stranicu Coffee Ana Secret i dođite na još jednu kaficu da tumačimo dalje. Šta se ovde dešava? Verovatno će vam neko tražiti uslugu koju u problemu i mislim da ćete vi tu uslugu učiniti, ali da ćete učiniti stvarno sa čiste srce i sa nekom dobrom namerom i da se to može višestruko vratiti. Sad ne vidim da ćete vi kalkulisati šta vam se vraća, šta vi dobijate. Uvek neku energiju moramo pružiti, nešto dati da bismo dobili. Vrlo lako se desi da možete iznenada otići na put, dobiti neku ponudu za neko partnerstvo. Sve vrste partnerstva dolaze u obzir. Pa to može da se čak i odnosi da je situacija u kući tako nekako napeta i tenzična da vi osetite da se nešto dešava, ali da nemate dokaze. I da pokušavate da dobijete informaciju od vašeg partnera i da to vrlo sporo ide, da ne kažem da ide nikako. Čak dobijate i pogrešnu informaciju. Postoji jedna osoba koja je malo šarlatanski nastrojena. Kako bih sad nazvala jedan neozbiljna, ali neozbiljna sa namerom. Ona karta lude, recimo, fantastično je, odgovara karta lude u tarotu, gde avanturiste... Čuvajte se osobe koje sa svojim avanturom, sa svojim nekim gestovima i ponašanjima može da vam donese, ajde da tako kažem, neku vrstu problema i problematike, jednostavno da vas uhvati na brzinu, da se odlučite na brzinu, da donesete odluku neku na brzinu. Čuvajte se neproverenih kontakata i komunikacija, proverite sve u periodu koji sledi, jer mislim da je forma jako važna. Budite oprezni prilikom potpisa određenih odgovornosti i papira. I naravno, nešto što je se dešavalo 4-5 meseci unazad, tako vidim, možda i više, ponovo postaje tema nekog vašeg razmišljanja. Upornost će se isplatiti, budete sigurni, vaša upornost. I postoji jedna osoba koja će igrati na kartu sažaljenja ili na kartu kao da biste vi trebali da se sažalite na nju, što ne mislim da bi, mislim da je to neka igrica u pitanju, mislim da je to nešto što morate proveriti, mislim da ta osoba igra neku igru. I
postoji jedna osoba koja će vas magnetski privući, jedna osoba koja zrači nekom pozitivnom energijom, koja vam može biti kao prijatelj, kao saradnik, kao savjetnik, kao saveznik, kogo daje od koristi na korist, ne mislim ono, bukvalno korist, ali njeni ili njegovi savjeti, ovo mi je pre neka žena. Vas mogu dovesti jako daleko. Prihvatite ovu osobu. Ovo je, mislim, da je neko ko je potpuno novi, daje neku novu dimenziju u vašem životu. Interes drugih za vas raste, samo ja mislim da ste vi okrenuti nekim obavezama i dužnostima, pa ne primećujete sad toliki interes i toliko interesovanje. Inače, vi koji gradite nešto, koji ste u nekoj izgradnji, renoviranju, obratite pažnju na neki temelj, na nešto što je pod. Ništa što ide u visinu. Obratite pažnju, može biti neka legalizacija, kad ja sad bolje pogledam, neki dodatni prostor vam treba, za taj dodatni prostor vam trebaju i dodatni papiri i dokumenti. Komplimenti jedne osobe koja neće odustati od vas, vi nešto odbijete, vi nešto ne prihvatate, a ona igra igricu i kao da pokušava da pridobije vašu pažnju. Nije to ništa negativno, ali da vas pripremim da budete spremni da će jedna osoba pokazivati jako veliko interesovanje, dragi moji, za vas. Žaljica će ići na Coffee Anna Secret, pratite me, to je sajt gdje ćete vi pročitati vašu žaljicu. Druga šoljica, druga grupa, ajde da je tako zovem, pošto je i ovo karta koja kaže ovdje se nešto jako ozbiljno dešava. Već ste dobili naznaku i važnih dešavanja, ovdje je pitanje ili i da morate biti jako, jako oprezni. Čuvajte negde i zadržite vaš stav, čuvajte se osoba koje su zahtevne, koje su kritične, koje postavljaju određene uslove i naravno ako nešto niste ispunili, gledajte da ispunite, imat ćete neku vrstu roka, neko uslovljavanje. Vi koji ste izabrali ovu drugu grupu. Ne znam što sam se spetljala sa ovom grupom. Ajde da vidimo, sigurno tu neka komplikacija leži. Da vidimo šta mi šoljica kaže. Jako tenzičan period će biti ispred vas. Jedna osoba pokazuje i iskazuje... šta je ovo? Ovo je nešto interesantno. Ostavljam da tumačim za kasnije. Jako tenzični odnosi. Samo da vam kažem, vi iz ove druge šoljice, da se pripremite, vama slede neka iznenađenja i turbulencije, ali onako iza leđa i podmuklo. Kao da neko zna šta se dešava sa vama. Kao da nešto spolja, neko diriguje, uvezano je za vas posao, status, emocije, partner, znači spoljašnji uticaj, mešanje nekih ljudi u vaš odnos definitivno i pokušaj da se vi poremetite u planovima. Nesporno da ćete vi vaše planove remetiti, to ne mislim da je ništa negativno, ne mislim da je ništa loše, ali bih vas na vreme upozorila, dobro, preispitajte neke vaše stavove koje ste imali, jer mislim da će karmičkih dešavanja da se tek dešavaju važnih za vas. Slovom B, C, V, K su važna slova. Također, kao da vi morate početi nešto iz nule, iz početka, da bi to bilo dobro. Dobro je da vi to znate i dobro je da ste vi za to spremni. Mislim da će vam jedan prijatelj pomoći ili prijateljica, neko ko možda i nije toliko blizak vama, ali pripada po nekim interesovanjima vašoj grupi i negde se imate dosta toga sličnog, može vas upozoriti na događaj koji sledi. Od vas će se nešto tražiti, imam utisak da će se od vas nešto tražiti. I vidite, sad gledam i ovu šoljicu, ovo nisam primetila iza. Možete da budete pripremljeni već sada, da nešto se vama radi, kuva iza leđa, nešto se sprema iza leđa, a vezano je za neki vaš, da vas omete, da vam poremeti plan,
da vam nešto odugovlači, da nešto ne dobijete kad vi želite, da se napravi neka neprijatelji, možda bih tako rekla, neprijatelji pokazuju svoje pravo lice i svoje istinske i prave namere. Ali to ne znači da ćete vi to da pustite i da ćete vi to prepustiti. To je samo jedna priprema za vas. Budite spremni, mnogo toga se dešava. Velike promjene ukoliko ste u privatnim poslovima i poslovima, što se biznisa tiče, što se novca tiče, velika, kao da je potrebno da koristite možda i više novca i da više novca bude u opticaju da biste zadovoljili neke potrebe i naravno negdje aspekt trošenja i ulaganja i investiranja koji može malo da vas plaši, da vam unosi nervozu i tenziju zato što niste sigurni za ishod. Budite oprezni sa planovima i planirajte sve sa osobama koje su od poverenja i na koje možete da oslonite i koje su vam već dokazane i prikazane kao dobri prijatelji i saveznici. Jako dobro pazite kako nastupate negde sa ljudima preko puta vas. Jer mislim da će se svaka neka greškica i neka mala neka vaša sitnica, neki pogrešan korak meriti. Mislim da će do ovde doći do... Mogu da kažem... iznenađenja i spoznaja u vezi nekih prijateljstva. Ili se ta prijateljstva rasturaju, ali to nije ništa negativno, iz tog prijateljstva nastaje drugo prijateljstvo, ili dobijate vi upozorenje na vreme od nekog ko vam je prijatelj, da se čuvate nečega. Dobijate vi nešto na vreme, ali to će biti tako iznenađenje za vas da ćete vi biti onako, ostaćete u šoku, frapirani kako to sada. Bićete malo više emotivni, mislit ćete da se to vama nešto dešava, da se svemir urotio, zvezde, planete, da su se urotile protiv vas, ali kad smo kod planeta, da, Pluton, šta se dešava sa Plutonom, snimit ću video, ne znam da li će to biti samo na coffee stranici Anna Secret, ali pratite svakako ili će biti objava, nisam sigurna, ali mnogo je važan taj Pluton, a vama vidim da velika transformacija sledi i da ćete vi biti onako pod pritiskom šta vi želite i šta vam drugi sugerišu da vi treba da želite. E pa vi ćete raditi ono što vi želite i zašto se vi osetite kadri, sposobni i puni elana. Da li je to posao, da li je to neki problem koji duže vremena stoji nerešen, polako ćete vi njega rešavati, ali onako stihijski i spontano ništa. Ništa to neće biti sa nekom namerom. Nemojte se sekirati unapred, jer unapred je sve određeno. I što biste se vi sada brinuli, sekirali, šta će biti sa nekim odnosom? Moram da priznam da mislim da će vam faliti podrška partnera, da i koliko god partner želi da vam možda nešto pomogne, nećete vi osjetiti u potpunosti da je ta podrška tu. Možda se partneru dešavaju neka velika premetačina i pokreti koje se tiču posla, statusa, generalno mnogih odnosa, pa da se vi tu mačica osjetite zanemarenom ili zanemarenim. Ali bih vas upozorila da nemate prevelika očekivanja, jer se kao da je vama predodređeno da se morate iznenaditi sa nekim odnosom. Da će vas iznenaditi pozitivno ili negativno odnos sa partnerom. Namjerno kažem iznenaditi pozitivno ili negativno, nema sredine. Nema sredine, a vi možete malo emotivno da reagujete. Vi koji imate neka sporova, rešavanje vlasništva, poseda, ja bih vam negde tu sugerisala da počinju tu vrlo važna dešavanja ili rešavate imovinsko pitanje, gdje ćete boraviti, gdje ćete živjeti, državljanstvo, papiri, dokumenti. Počinje da se odvija nešto što je jako važno za vas, što na izgled ne deluje. Možda dobijete neku objavu putem posta, pogledajte neki post, neku informaciju, a tiče se nekog, u suštini se tiče vašeg statusa. Znači, možda se vi bavite nekim minornim, sitnim problemima, a problem je vama rešen na mnogo višem nivou, mnogo značajnije, jer donose se neke papire, neki dokumenti koji vam mogu biti na korist. Ja vam vidim neki poklon. Da, poklon, pozitivno rešenje i poziv. Poziv može da ide kroz jednu osobu.
koja je prijateljski nastrojena prema vama, ali nije toliko bliska. Također, vi ćete rešavati i status za svoje bliske, za svoje voljene, ukoliko imate decu, za decu, ali ukoliko imate rodbinu, povlačit ćete vi svoju rodbinu u nekom pravcu, možda bliže k sebi ili dalje od sebe. Znaćete vi što je dobro za vas, ali sigurno da ćete neke poteze povući koji su dobri. Dobri u finalu za vas i učiniti dobra dela. Samo da vidim. Završavate neke projekte koje su davno započeli i otpočeli. Mislim da ćete dosta zavisiti od partnera, ali to nije u negativnom smislu. Sve ono što je partner, da li je to poslovni odnos ili neki emotivni, kao da ćete dosta toga prepuštati partneru, odnosno neke odluke prepuštati upravo partneru, ali to je tako kako je to. To je sad nešto što je, ne mogu da kažem da je negativno, jer definitivno ćete zavisiti od neke procedure, od nekog potpisa, od ponude. Vi koji ste u nekim poslovima, kakva vam se ponuda negde napravi i sklopi i da prilika, tako ćete vi priliku i iskoristiti. Morate biti pažljivi, vodite računa, čuvajte se u stvari tih ishitranih reakcija. Također može da se desi jedan poziv jako važan. Pazite šta obećavate, pa i na poziv. Nemojte obećavati nešto što niste sigurni da možete ispuniti. Neko vas može posmatrati i gledati neku vrstu vaše podobnosti. Može to da bude i posao, a može da bude i neka osoba koja vas posmatra ljubomorno. Može to biti i konkurencija. Da. Posmatranje, praćenje i vodite računa, dragi moji, o zdravlju, generalno o vašem skladu duha i tela, možda bi pre tako rekla, da uskladite vaše emocije. Već sam rekla, emocionalne reakcije, i trčat ćete da pomognete svima, deci, porodici, majci, ocu, kogod da ste, pomozite s početka sebi. Tako sam ja čula da mi je neko rekao da prvo pomažeš sebi, pa posle pomažeš i drugima. Ovde će biti i pitanje lojalnosti kod vas. U stvari postojeće se pitanje lojalnosti, pa bih vas ja upozorila. Čuvajte se, dragi moji, ljudi koji su nelojalni, koji ne zaslužuju vaše srce. Velike promene i neki trač koji bi mogao da bude od značaja za vas, iskoristite taj trač kao neku smernicu, a jeste da će biti nekih tračeva. 3 dana od sada, negde je opet sredina meseca, pa kao kraju meseca i onom sljedećem mjesecu se dešavaju vrlo važna dešavanja, zbivanja za vas, neke ponude, prilike, opcije, mogućnosti da uspostavite dobru komunikaciju, ali sve kreće nekako spontano i sa nekim tračem. Taj trač nije, ne bi možda čak ni gledala kao negativno, zato što u traču kaže ima i nešto istine. Obratite pažnju možda na jedan trač. Neko će o vama pričati da ste teški, da ste zahtevni, da se povlačite. Neko će vas posmatrati kako se ponašate, a vi toga niste ni svesni. To može da bude i vaš partner. To je sumnja, ljubomora, nedoumica. To su već njihovi problemi. Ali moram da kažem da se dobro pripremite, jer mislim da ćete prolaziti neku vrstu provere. Koliko ste vi lojalni, koliko ste vi sigurni, koliko se neko može osloniti na vas, pa bih vas ja na vreme upozorila, budite oprezni, jer neko vas sve vreme posmatra i neko pokušava da vam nađe neku greškicu. Da ne kažem da osujeti neke vaše planove. Lavovi, dominantna energija, samo sekund, device, ribe, lavovi, strelčevi, jako velika energija. Opet se sad vraćam na kartu. Znači, neke velike promjene vam se tako namještaju i smještaju. Pripremite se da budete spremni da to emotivno izdržite. Jer kad ste emotivno pripremljeni, odnosno u balansu, sve nekako lakše. Znam da to zvuči sad, što sad pričam,
ko voli iznenađenje, na svaki neki emotivni ispad reagujemo i mi, odnosno na druga strana kada nam napravi neko iznenađenje ili nas šokira ili dobijemo neku pismo, neki poziv. Naravno da to nije prijatno, ali već sada znate da se mnogi odnosi moraju rešavati i mnoge važne odluke morate donositi. Pred važnom ste prekretnicom. Da li nekome oprostiti, da li nekoga pustiti, da li prihvatiti ponudu ili ne prihvatiti. Znate, kod vas će biti u stvari vi u ovoj šoljici, ovo je vrlo interesantna šoljica, biće crno ili belo, nema sredine, nema opcija. Drugih. Jednostavno je tako kako jeste. I mnogi vam mogu predstavljati stvari. Vidjet ćete ko su vam prijatelji. Selekcija će se sama napraviti. Što se ljubavi tiče, mnogo interesanata za neki vaš lik i delo. Posmatraju vas, gledaju što vi radite, špioniraju, prate na društvenim mrežama. Mislim da se sve svodi na neku vrstu praćenja. Posmatranje, pre bih to rekla da mi je naglašeno, što je u stvari ok, u redu je, mislim, ništa to nije sad, ništa nije čudno. Naravno ćete i vi proveriti nekoga ko je možda na društvenim mrežama, a ima emocije prema vama. Jedna osoba je naglašeno zainteresovana za vas. Ne mogu da procenim da li je ovo negativno ili pozitivno, ali toliko vas prati da ste mi locirala da vas prati. Prati vas, posmatra, a ignoriše. Mislim, razumeli ste šta sam sve rekla. Možda sakriva naloge odakle vas proverava. Evo, sad mi to pade na pamet, ima i toga. Špioniraju vas. Ajde da tako kažem, da se nasmijem. Ali stvarno ste posmatrani. Vi iz druge grupe, pa vi ćete tek imati doživlje na emotivnom planu. Ja dočekam neko drugo tumačenje i nastavljam čitanje sa tumačenjem šoljice. Nastavljam čitanje na Coffee Anna Secret. Obavezno me pratite. Dođite na sajt, sve u opisu videa i čitamo dalje. Nasmijela me druga šolja, ovo je treća grupa, već sam se zanela. Čitam broj 4, broj 4 i karta. 4 broj, to je kuća. Da, pitanje stabilnosti, pitanje lojalnosti, pitanje sigurnosti, pitanje koje ćete vi postavljati i susreta koje donose finalne dogovore. Znate, pred vama slede susreti koji će biti plodonosni, jer vode u neki dogovor. Do sada je možda sve nekako viselo u nekom zraku, u vazduhu, ali sada mislim da toga neće biti. Vrlo lako se može desiti da polako rešavate nešto što je pitanje nekretnine, sporenje, a vezano je za nekretninu, vezano je za vlasništvo, vezano je za neki spor, vezano je za neki procenat. Znači, sporenja polako prestaju da budu sporenja i naznaka da će vam biti potrebna podrška. Ova je karta podrška. Mislim da ćete vi imati jednu veliku podršku od jedne važne osobe. I poljupce. Da, najzad ova treća šoljica da počne sa nekim poljupcima. Jako je čudna treća šoljica. Poziv iz daleka i velike promjene u kući i domu, naročito u partnerskim odnosima. Dolazak nekih novih u vaš svet, novih putem posla, putem statusa, putem da tako možda i partnera. Znači, dešava se dosta toga kod onog drugog, kod vašeg partnera. A to su, da se povežete, pošto je ovo generalno čitanje, a za lične čitanje se obratite putem stranice Coffee. Ovo kod partnera je partner i emotivan i poslovan. Znači, to ovo je generalno čitanje. Pa vi sad uklapajte u vaš život. Ovdje bih rekla da se važne stvari dešavaju na poslu, tako važne, tako turbulentne, tako kako bih to nazvala,
nesigurne. Ne kao da nesigurna vremena nastupaju za one koji će vladati u vašem horoskopu u smislu posla. Njima je nesigurno, a onima koji rade, rade pa rade. Znači, neće oni ništa izgubiti. Pazite, prilikom dobijanja nagrada, prilikom promovisanja, prilikom prilika da potpišete neki ugovor ili sporazum, pazite što potpisujete, držite se slova zakona i pravila i protokola i zaštitite tako sebe. Jedino ćete tako moći sebe da zaštitite. A inače, na emotivnom planu, mnogo toga se dešava kod partnera, a mislim da je partner utanjio sa informacijama da vam kaže šta se to dešava. Imam utisak kao da nešto sprema, priprema, želi da sakrije, prikrije, želi da ostane misterija, želi da predstavi sebe i boljim nego što jeste. Znate, ljudi će vam predstavljati vama iz ove treće šoljice, rekao grupe, jer vidim kartu, predstavljat će stvari drugačije nego što jeste, ulepšano. Primetit ćete da vi nešto radite usporeno, stabilno, sigurno, zato što već imate iskustva, a neko drugi možda nešto dobija pre vas, uspeva u nečemu pre vas, ali sve što je brzo kažu da je kusu, sve što je brzo to ne traje dugo. Idite vi stabilnim, sigurnim korakom ka napred i ne gledajte tajminge drugih. Ovo je upozorenje vama da se obratite nekome koji ima neko znanje, koji je u moći. Izuzetno ćete vi biti predmet interesovanja zbog nekog vašeg znanja, zbog nekih vaših talenata, posebnosti. Ćete vi predmet i priče i razmišljanja. Možda ćete se odlučivati da uđete u neke odnose i biti hrabri nego ikada, jer kao da se sada pravi neka velika selekcija. Iako je kuća jako lepa karta, smirena karta, ali sve što počinje, počinje se u cilju da traje na duže vreme, odnosno izgradnja temelja može da bude spora, ali idite sigurnim korakom i ne brzajte. Dominantna energija je energija jarčeva, vaga, rakova. Također, zavisit ćete od nekog propisa i zavisit ćete od neke osobe koja, ne znam, možda neke ili više osoba koje neke propise sprovode i dovode. Pa imajte to na umu, da može da bude neki blokade, da ne kažem čekanja. Presećete neki odnos, definitivno, rodbinski, tu stoji neki presek, to ne mora da bude negativno, može da vas se ratosiljate nekih muka i nekih obaveza koje vam pripisuju drugi. I sakrivat ćete nešto što je vezano za vas, vaš život generalno. Da li je to sada neka emotivna priča, da li je što god daje. U pitanju vi ćete nešto morati da sakrivate jer ćete proceniti da je bolje da krijete nego da se eksponirate jer neko bi jedva čekao da vas negde uhvati za svaku tu reč koju imate. LZ N su jako važna slova. A D inicijali jako važni za vas. J takođe. I predstoji vam susret sa jednom osobom da nešto raspravite. Znači, jedna tenzija u vazduhu je jako prisutna, pa bih vas pripremila negde da znate da postoji nešto što morate raspraviti sa jednom osobom, ali u smislu da se olakšate, da vama bude lakše, to nije ništa negativno, naprotiv, to je pozitivno. Dobro je olakšati neku priču, završiti neku spornu situaciju i staviti tačku na neki odnos ili. Mislim da ćete vi biti iznenađeni i da ćete biti zaprepašćeni da stvari nisu onakvi kao što su se vama predstavili. Imat ćete ponudu za putovanje, vidim vam neki daleki put, vidim neko putovanje s planiranje. Ajde da kažem da bih ja ovo stavila u grupicu, planirajte vi taj neki veliki put, nemojte prihvatati. Planirajte kada idete, vrlo je bitno kada i s kim idete. Mislim da vam se može priključiti vrlo važno, interesantno društvo. Da, uspostavljate neke nove veze,
Neko vas stavlja na čekanje, neko vas može stavlja na blok ili vas blokira u informisanju, informacijama, to može da bude partner, što ne, mislim da ni negativno, ni loše, naprotiv, mislim da ćete prodisati u tom trenutku. Kontakti sa nekim osobama koje su u nekim institucijama, znači prosto tako vidim, da rešite neku problematiku, nešto što ili za vas, ili za vaše bližnje, ili za vašeg partnera, ili za vašu decu, ili za braću, sestre, rodbinu, znači morate se vi negde lično pojaviti da biste vi nešto garantovali, vidim vam neke garancije. Isto tako, nešto ste, dobit ćete neko objašnjenje na koje trebate da obratite pažnju, bez da ga tražite. Objašnjenje zašto je nešto bilo tako. Jedna osoba sa malo neobičnim izgledom će pokušati da dopre do vas ili ponašanjem ili stavom ili nešto što se ne uklapa u njene godine i, ili njegove godine i stil života. Neka specifičnost kod te osobe, vidim, neko će pokušati da vas kontaktira, ne mislim da je to negativno, mislim da je to dobro za vas. Da čuvajte se krađe, gubitaka, budite oprezni na ulici, generalno u nekim tako, kad ste najneoprezniji, kad možda se pazite kad hodate ulicom, budite mi oprezniji. Gledajte gde idete, možda bih tako rekla. Pazite, dobro se uzemite, vežbajte, meditirajte, trenirajte, ne vidim vam sad pad, gledam jednu figuricu, pa hoću da kažem, pazite gde gazite. Čuvajte se, dragi moji, mesta na koje stajete nogom. Eto, tako bih to prevela. Pazite gde zakoračite, u koji prostor ulazite. Jer nisu svi prostori čisti. U svakom smislu te reči, mislim, u svakom smislu. Čuvajte se nekih udubljenja, šahti, rupa. Znači, tu budite oprezni prosto. Ali ako imate kucu, macu, pazite na vaše životinjice. Samo sekund. Da, nemirne snove vam vidim. Jako nemirne snove i snove koji su proročkog karaktera. Kad smo kod snova, na mojoj stranici janasecret.net u opisu videa je sve. Ima sanovnik. Sanovnik sam spremila za vas. Eto, nisam ni to stigla da vam kažem. Sanovnik za tumačenje. A možete mi se obratiti i za tumačenje snova? San može da vam bude pokazatelj, usmerivač, voćstvo, šta da izbegnete. Mislim da ćete neku poruku dobiti kroz san i naglašeni su vaši neki darovi, talenti koji možete i tekako iskoristiti. Niste mislili to o tome ranije, ali sada je vreme. Neko će vas tražiti za savjet, za informaciju, za mišljenje. Nešto u tom smislu ćete imati potrebe da vas kontaktiram. Da, i jedna osoba je jako, jako zainteresovana za vas. Možda deluje sramežljivo, nesigurno, ali nije tako. Samo to tako deluje. Jako zainteresovana za vas. Ne odustaje, ne posustaje, hrabra je, lojalna je, jaka je. Neko ko se ne ističe, ali se ističe sa svojim dobrim osobinom, ne ističe se sa hvalospevima o sebi, ne priča o sebi najbolje. Neko ko je u miru sa sobom, takvu osobu vidim, jako će pokazati interesovanje za vas i raspitivaće se o vama, neće kriti, neće vas pratiti, špionirati i gledati. Možda to i hoće kroz društvene mreže, što je normalno, ali neće to skrivati, neće igrati neke igrice i bit će vrlo određena osoba. Znači, zna šta želi. Zna da želi kontakt sa vama, želi priču sa vama i to će vam otvoreno reći, a vi možete da se iznenadite. Iza takve osobe postoji neka pozadina, znači ima ta osoba neku priču iza sebe, ali to ćete saznavati u kontaktu sa tom osobom. Znači, nema tu rekla kazala odnosa. Samo sekund. Poklon. Sad imam neki poklon. Poklon, slušajte, može da bude nešto, neka poslovna promocija, procenat, neka zaostala zarada, neki dobitak, nešto što i nije materijalno.
Da. Kad smo kod poklona, dođite na kofi stranicu i bit će poklon videa na ovu temu. Nastavak sledi, naravno, prebacite se svi ove šoljice, čitanje ove šoljice i ove dve na kofi stranicu Ana Secret. Da, susret sa jednom osobom koja će pokušati da od vas izvuče neku informaciju. Znatiželja, ne mogu da procenim da li je ovde baš samo znatiželja, možda je to znatiželja, ljubomora, sve pomešano, onako pomešano, i jedno i drugo i treće, i pozitivno i negativno osjećanje, kao da će od vas pokušavati da izmami informaciju o nekom trećem ili o vama lično, budite oprezni. Jer mislim da se ta osoba predstavlja da je slatkorečiva, da je sva nekako ušećerena, fina, slatka, u stvari nije. U stvari to neko ko vam potajno može pripremiti neprijatnosti. Iznenadićete se jednim odnosom. Da li je to prijateljstvo u pitanju ili ljubavna priča, ili generalno odnos sa partnerom, malo ćete se tu iznenaditi, ali u malo negativnom smislu. Ako započinjete nešto sa partnerom, koliko je partner slab, ili ako sumnjate u neko partnerstvo, u lojalnost, da to stvarno ima negde osnova, ne moram da naglasim da bude odmah prevar, ali prosto osetite da nešto neštima, da nešto ne funkcioniše, nije kako treba. Naročito vi koji imate poslovne odnose sa partnerima, odnosno koji ste uključeni u posao sa emotivnim partnerom, vi ćete tu da osetite neku vrstu tereta, opterećenja, da nekako sve pada na vaše leđa, a da vi to, u stvari, umjesto da imate podršku, imate još i dodatni teret. Sad, nije za okriviti partnera, ali negdje vam se može nekako sve skupiti u jednom trenutku da želite malo neku pauzu, neki break, neki odmor. Da, ovdje vidim put, zato vam kažem, spremajte se, dragi moji, vi za neki put i neki odlazak, i u tom putu verovatno ćete sretati vrlo neobične osobe i dobijati neka saznanja. Budite oprezni sa transportom, gubitak, pazite dokumente, papire, nešto što je tog tipa. I mislim da biste vi trebali neke stvari odlagati. Odložite sve što možete, ukoliko imate priliku, za sutra, za preko sutra. Kao da mi je potrebno neko vreme da prođe da biste vi doneli realnu i pravu odluku. Inače, sledi vam velika promjena koja se tiče posla i statusa. Tu promjenu diktira neko drugi, neko ko je autoritet, neko ko odlučuje, neko ko vas i ne pita, neko koji nikoga ne pitaju. Tako da kako god se okrene, velike promjene i transformacije. I naravno, nastavljam tumačenje i tumačenje želje za svaku ovu šoljicu na stranici kofi stranici Ana Secret. U opisu videa sve što vas zanima i krećemo sada ovog trenutka, a vi se prebacite na kofi Ana Secret. U opisu videa je link.